Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na nastavak zasedanja paralelnog otvorenog parlamenta ovde u holu Narodne skupštine Republike Srbije, gde će vam se za početak na ovoj zajedničkoj konferenciji za medije obratiti predstavnici svih poslaničkih grupa opozicije, koje, kao što znate, već 5 meseci bojkotuju rad Narodne skupštine Republike Srbije i pre svega ovih plenumskih zasedanja koje su izgubila svaki smisao, jer u Narodnoj skupštini Republike Srbije odavno nema istinske i prave debate između vlasti i opozicije. Ono što mi ovde danas pre svega želimo da poručimo jeste da smo sve ove mesece bili zajedno sa građanima na ulicama u protestima „Jedan od 5 miliona“ u više od 100 gradova i opština Srbije, da su mnogi od nas bili i govornici na svim tim protestima širom Srbije i da je taj jedan veliki pobunjeni narod na neki način doživeo završetak te prve faze naših protesta na ovom veličanstvenom velikom narodnom mitingu koji se desio u subotu 13. aprila u Beogradu, upravo ovde ispred Doma Narodne skupštine, kada su desetine i desetine hiljada ljudi toga dana pokazale da se ne plaše ove vlasti i da će odlučno do kraja boriti se za ono što su naši osnovni ciljevi, koji su ostalom izneti toga dana kroz ona 3 konkretna zahteva. Dakle, pre svega formiranje zajedničke komisije vlasti i opozicije za dogovor o fer i poštenim izborima, zatim pod 2, izbor potpuno novog sastava REM-a, koji bi, dakle, bio predložen na ravnopravnoj osnovi od strane i vlasti i opozicije, i na kraju izbor tehničkog rukovodstva Radio-televizije Srbije u jednom prelaznom periodu, gde bi konačno mediji, a pre svega javni medijski servisi, bili slobodni i za drugačije mišljenje, i za debatu, i za, dakle, glas opozicije koji se odavno ne može čuti na velikim medijima, a posebno televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Ono što ste juče mogli da čujete, i ja ću to ovde ponoviti kao zaključak sa sastanka svih potpisnika Predloga sporazuma sa narodom i naravno organizatora svih protesta „Jedan od 5 miliona“, iza kojih, dakle, stoji kompletna opozicija, javne ličnosti, studenti, sindikati, udruženja građana i naravno mi, poslaničke grupe opozicije, jeste da, s obzirom da je Aleksandar Vučić kao predsednik Srpske napredne stranke odbio svaki dijalog sa opozicijom i ne želi da razgovara o naša 3 zahteva koja su najnormalniji zahtevi za fer izborima i slobodnim medijima, mi smo zakazali novi protest u subotu 20. aprila u 18 časova ispred Terazijske česme, s obzirom da je dosadašnje mesto našeg okupljanja plato ispred Filozofskog fakulteta u potpunoj blokadi zbog ovog urbanističkog genocida koji se dešava nad Beogradom od strane Gorana Vesića i gradskih vlasti u Beogradu. Ono što želim još da kažem u vezi sa onim što nas čeka u subotu jeste da je to dan kada ćemo i građanima na protestima i kompletnoj javnosti predstaviti jedan zajednički tim iza kojih stoje svi protesti „Jedan od 5 miliona“, sastavljen od stručnjaka koji bi bili spremni da razgovaraju oko toga kako treba da se uredi buduće funkcionisanje RTS-a, REM-a, nadležnih institucija koje bi trebalo da pripreme te slobodne, fer i poštene izbore. Dakle, naša ponuda je i dalje na stolu. Ako vlast ne želi da razgovara sa liderima opozicije, mi ćemo odrediti političku delegaciju bez lidera opozicije. Ako vlast ne želi uopšte da razgovara sa opozicijom, evo, imaće i delegaciju stručnjaka, jedan stručni tim koji je spreman da razgovara na najvišem stručnom nivou oko svih ovih tema koji su predmet naših zahteva. Ako vlast ne želi da razgovara ni sa stručnjacima, onda vlast nije normalna i mi ćemo u subotu biti prisiljeni da iznesemo dalje naše korake kako bi se ova vlast prizvala pameti. I u tom smislu završio bih sa konstatacijom da, naravno, šefovi poslaničkih grupa opozicije u Narodnoj skupštini Republike Srbije nisu prisustvovali kolegijumu sa Majom Gojković, jer to uopšte nije bio kolegijum na teme koje smo mi izneli kao naše zahteve na protestu u subotu. Uvek smo raspoloženi da razgovaramo, ali na teme naših zahteva, a da učestvujemo u ovoj farsi i ovom lažnom parlamentu koji se odvija upravo u plenumu ne pada nam
na pamet. Dakle, mi nastavljamo podršku protestima na ulici, mi se pripremamo za novi subotnji protest u 18 časova ispred Terazijske česme, mi pozivamo sve građane iz Srbije, a posebno Beograda, da u subotu ponovo izađu na ulice, posebno nakon ovog skandaloznog kontramitinga koji se sprema za petak u Beogradu. I sa tim ću i završiti. Apsolutno osuđujemo ovo nenormalno ponašanje vlasti koja vrši neku vrstu nenormalnih pritisaka na građane koji su zaposleni u javnom sektoru da sutra napuste svoja radna mesta u radno vreme i da kao radnu obavezu imaju odlazak na stranački miting Srpske napredne stranke u Beograd. Mi smo već rekli i ponovit ću, svi stojimo iza toga, svako ko je ucenjen od strane Srpske napredne stranke ili svog rukovodioca na poslu da mora da ide na ovaj stranački miting u radno vreme kao radnu obavezu i da napusti svoj posao, dobiće našu pravnu zaštitu da odbije jedan takav protivzakoniti zahtev poslodavca. Sa druge strane, pozvali smo građane da nam sugerišu gde sutra ne mogu da ostvare svoja prava, gde neće biti zaposlenih na radnim mestima i mi ćemo doći da evidentiramo sve te slučajeve i da pokažemo kako vlast krši zakon time što ljudima koji su došli na posao uvodi radnu obavezu da idu na stranački miting vladajuće stranke. Dakle, to što se sutra dešava u Beogradu nije nikakav miting Srpske napredne stranke, to je jedan defile ucenjenih ljudi koji su napustili svoja radna mesta i doveli u pitanje funkcionisanje kompletnog državnog aparata u lokalnoj samoupravi, što znači gradskih i opštinskih uprava, javnih i komunalnih preduzeća, domova zdravlja i bolnica, škola, svih onih koji sutra neće normalno raditi zato što će njihovi zaposleni po nekim kvotama biti obavezni da u radno vreme krenu za Beograd. Mi se protivimo tom bolesnom stanju našeg državnog aparata i ovim nenormalnim namerama vlasti, ali nećemo odustati od naše borbe do trenutka dok naši zahtevi ne budu ispunjeni, a o svim daljim koracima naše borbe bićete informisani na kraju subotnjeg protesta, pa se koristim prilikom još jednom da sve građane pozovem na sledeći veliki protest opozicije, 1 od 5 miliona, svi kao jedan, subota u 18 časova sa Terazijske česme, odatle će se naravno krenuti i u tradicionalnu šetnju.